Što se doma kulture tiče, kao što znate, krenuli smo, znači, avgusta, dosta programa. Nažalost, vreme nas sprečava dosta toga da uradimo onako kako smo planirali, ali u svakom slučaju programe koje smo planirali u toku prijateljskog leta mi ćemo uraditi. Sutra imamo koncert u sali Doma vojske, Majka Rusija, dolazi nam pozorišna trupa iz Rusije. Između ostalog, prikazivat će neke od ruskih običaja, pevaće se i naše i ruske pesme, tako da pozivam sve naše sugrađane, neka dođu u Dom vojske, ulazi besplatan, da pogledaju taj program. Program počinje u 20 sati, kažem, sala Doma vojske. Prek sutra, nadamo se da neće vreme pokvariti ponovo užitak Bajaga od 21 sat na Omladinskom stadionu, cena ulaznice je 400 dinara, karata još uvek naravno ima, pa svi oni koji žele da uživaju u muzici Bajeg i instruktora, neka dođu da na Omladinskom stadionu. Ukoliko bude loše vreme, morat ćemo da vidimo da verovatno odemo u halu, u sportsku halu, ali prema najavama i prema tome kako gledamo kad je vremenska prognoza u pitanju, ne bismo trebali da imamo tih problema, tako da verujem da će nam vreme dozvoliti da svi imamo neki puni užitak. Što se drugih programa tiče, naravno, mi smo se dogovarali sa, da kažem, jednim slikarom, želimo između Doma vojske i modne kuće, tu na pločniku, da nacrtamo neki 3D crtež, očekujemo uskoro da on dođe i da, verujem, na zadovoljstvo pre svega najmlađih, nacrtamo taj neki 3D crtež koji daje nerealnu sliku, da kažem, s jedne strane u pitanju je slika, a zaista izgleda kao stvar, ne znam, ako je reka, rupa ili šta se već dogovorimo da se uradi. I posle toga Slava Grada, tu nas očekuje koncert grupe Legende, takođe će biti na Omladinskom stadionu, cena ulaznice ista kao i za koncert Bajage, i naravno ako neki od programa treba da ispomognemo u toku pilotskog leta, tu smo da i to uradimo.